Ovo je Nevena. Ćao. Nevena se nekada bavila plivanjem i Nevena će sada nam pokaže kako se skače što dalje u dalj, u napred, da bi se dobilo u vremenu, da bi se posle na kraju uživalo. Da. Eto, znači Nevena, sad si spremna, možda skačeš, znači jako odraz, pošto te vuku gume, jako odraz skroz u dalj, na glavu i ništa ne diraš dok ja ti on ne kaže. Iako skoči na glavu. Ne, Nevena će skočiti na glavu zato što sam objasnio Neveni da to nisu stepenice, nije 2 metra, nego je potpuno bezbedno i najbolje kad se skače u dalji na glavu. Može? Može, ja sada idem. Ajmo, može. 3. 4. 4. Sad. Ajde, ajde, možeš ti to. 3. 4. Sad. Ajde, ajde, slobodno. Ne, ne, slobodno, slobodno. Nevena ne sme da skoči. Ne, Nevena će skočiti, Neveni je to samo prvi osjećaj, tako, veruj mi, potpuno je bezbedno, znači, odrazi se što jače u dalj, na glavu, kreni rukama kao što si krenuo, kao da skačeš u vodu. Važi. I sve okej. Okay. Može, važi. Idemo. 1, 2, čekaj. Ajmo. 1, 2, 3. To.